jedan partner koji koristi, to je Ralph Lauren. Ralph Lauren na plavi je, a ne, nisam ga ponela uopšte. I jedino mi, samo ove ponele mi je ostalo u nesesaru, inače ne bi ni to ponela. Neki, ovo je neki generalni retro. Vanile. A to je retro, neki partner. Rocher, tako? No. Rocher. Koji prestao se da se proizvodi 96. Nešto. Tako? Bulgari... Ovaj prsten, a se spremio se toga, obožam taj. Ljubivi. I Jumi Ljubičasti. Ljubičasti, to je moja mama omiljena i davno je dobila i moja mama je sad pre par meseci. Ja imam Ljubičasti i sivi. I ove, Ljubičasti imam kod. Da nema ti dobiješ nekad u avionu pa. Pa nema ti istu mamu. Ovo se nije dobro sviđaš. Meni jeste. Možda možemo da imamo tato. To se nikad ne zna, znaš, ono kao. Slušaj. Ali za malo znamo koje je mama. Kad si dobila neka poprve kao sve ovdje, sad sam to zanio ja. Sad? Dobro, odgovoriš, neću to vaš. Sad? Kad si rada kao sve ovdje, sad dobiš poprve kao put. Dobila sam cash. Bolje. Karas je. Dobila CD od Radeta Jurovića. Da, dobila sam CD od Radeta Jurovića. Da, pozdrav za Radeta. Pokojno Karas je mogu da mu dušu to. Karas mi dao 50 eur. To je tadašnji bio predsednik opštine Seđan. Umro pre par meseci. Sanja naš Peđa Rađenović iz Krajišnika. Pozdrav za Krajišnika. Leteo je iz Melburna za... Bio na... Brate Jelića, Ivica. Pozdrav za ceo Krajišnika, tako reći. I leteo je iz Melburna za Beograd, ali Melburn na Abu Dhabi let. I pričam ja, radim, radila sam tad još u žurku ekonomiji. Pričam ja sa nekom ženom na srpskom i ubacuje se on kao ja sam iz Srbije, rekao pa dakle te, pa tu jedno selo kod Zrenjanina. Ja sam iz Zrenjanina, odakle. Sećam, kao ja sam tamo predsednik opštine. Ja znam čoveka iz priče, jer je on iš pevao kod njega, moja mama jako dobro bila drugačija sa njim se. A ne možeš to da priče. A kada si ga... šta? To možeš da mu kažeš od njega. Naravno, kaže, nije reality, vrati, ne znam, to možete kaži. Nadimak mu je bio Karasi. I on kao, pa mene zove Karasi. Ne, ja sam u stvari pitala, pa jeste vi kao, pa jesam. I rekao, pa ja sam kao ta čerka, ja sam žena od toga. I ništa, i ono, donosila mu ja tu šampanjca, biznisa. I na kraju leta on meni kao, 50 eura mi ostaje, kao, ovo ti od mame, kao da im, znaš, kao, rekao, hvala. Dobila sam bre u privatnom avionu kod Pinku Smara. To sam dobila keš. Dobili smo jednom svakog po 400 nešto eura. Ja kopila ti... Većinom 100 dolara. Dolari, Rusi su dobila. U avionu što sam je dobila sa jednom 15 eura u Air Srbiji. Poklon. A, dobila sam čokolade i tako to. Nisam dobila nikad parfem. Da, ja bi čokolade, tako je. Dobila sam... kupone za neki čovjek, neki on je vlasnik, neki lanaca, pa smo dobili, ne znam, popust, nego besplatno kao cijela posada. Dao meni, u stvari, pa kao ja kome podelim, on sam podijelila posade. Za Sidney neki lanac, nekih sastičarnica, nešto smo dobili. I on mi napisao i pohvalu i sve. Ne znamo to znači, kad se napiše pohvalu, bogotu u Etihadu. I napreduješ brže. Ali kako je? Šta sam dobila još čekam? Ali si našla mene? A što sam nailazila na stvari... Joj, dobio, slobodano sam donela... Šta sam, koji... Kako se zove ovaj...